18:13 i jedan dokumentarni film koji će biti prikazan u mesnoj zajednici Novi Grad u nedelju 13. oktobra. Svakako će se isti prikazivati u novembru i decembru. Baš tim povodom ja sam u goste pozvala ljude sa kojima možemo da pričamo o kakvom je filmu reč. Naime, radi se o dokumentarnom filmu Fenomen Bruno Gröning. Nadam se da sam dobro rekla. Gosti u studiju su gospodin Tibor Tamaši. Dobar dan i dobrodošli. I Dejan Bogešić. Dobar dan. Pre svega, fenomen Bruno Gröning. Većina, mislim, Subotičana da je čula po nešto o ovom čoveku, ali verujem da malo njih zna kompletnu priču, pa evo samo ukratko da kažemo ko je bio Bruno Gröning. Pa vidite ovako, Bruno Gröning je bio svetski fenomen, znači onog vremena 1950-ih godina. Za njegovo ime se preko noći saznalo zbog isceljenja koja su se dešavala oko njega. To njegovo ime, znači, bukvalno obuhvatilo celu javnost, prvo Nemačku, posle toga Austriju, i onda je to se širilo dalje. Znači, to sve zahvaljujući zbog isceljenja koja su se dešavala oko njega. Ljudi su prilično, moram da kažem, skeptični kada je u pitanju samo isceljenje ljudi uz pomoć određenih tehnika, pa ukoliko možete da nam pojasnite konkretno o čemu se ovde radi. Da. Pa vidite ovako, on se razlikovao od drugih iscelitelja po tom što je on ostavio jedno učenje svim ljudima. On je rekao da postoji isceljujuća snaga, jedna isceljujuća struja. Verovatno su mnogi gledaoci i ljudi čuli za chi ili ki, ili, znači, to su neke slične energije o kojima su mnogi čuli. On je rekao da ta energija stvarno, znači, zaista postoji. A razlika je bio od ostalih iscelitelja što je on rekao da svi ljudi mogu da prime i da se priključe, znači da u stvari prime tu snagu i tu isceljujuću struju, i da kroz primanje te snage i pozitivne energije ljudi u stvari dolaze do iscelenja i samopomoći. Sad većina njih je čula da je šta je prana, šta je chi ili ki, šta je to božanska snaga. U suštini sve to ima jedno isto značenje, ali Bruno Gröning, koliko sam ja uspela da se informišem, što sa interneta, što iz nekih spisa koje sam našla, je čovek koji je, moglo bi se tako reći, barem se tako predstavlja na internetu, imao izuzetne sposobnosti sam po sebi već od malena. Da li nam nešto možete na tu temu reći? Da, naravno, vidite ovako, Brunine reči u ono vreme su bile da neisceljivo ne postoji. Te reči i danas odzvanjaju ovaj svetom kroz ovo učenje, i često se u javnosti i u medijama ta baš rečenica često upotrebljava. A Bruno Gröning je uvek govorio da iscelenje, znači, ne isceljuje on, nego ono kroz njega. Znači, ta snaga, on u stvari ljudima prosleđuje tu snagu pozitivnu, i da ta snaga u stvari isceljuje ljude. Da li se tu konkretno, s obzirom da je drugi deo rečenice koja kaže neisceljivo ne postoji, Bog je najveći lekar, da li se iz te druge rečenice može zaključiti da je u stvari vera u Boga ili u neku božansku snagu nešto u što mi treba najviše da verujemo, i da je vera u stvari i nada ono što nas održava onakvim kakvi treba da jesu? Da, vidite, to je i osnova ovog učenja, su u stvari pozitivne misli. Znači, ono što je kod čoveka najbitnije da bi i primao snagu i pozitivne misli, znači zastupa se celo ovo učenje na pozitivnim mislima, da ljudi jednostavno moraju verovati, ne moraju, nego im se savjetuje da veruju u dobro, i kroz tu veru u dobro nalaze svoj duhovni mir, i kroz to samim tom su spremni da prime tu isceljujuću snagu, jer kad čovjek nađe, znači, taj svoj duhovni mir, onda on može da primi tu snagu, i kroz taj mir i kroz primanje te snage u stvari dolazi do iscelenja. Ja sad moram da vas pitam, pošto poznajem dosta vrsta tehnika i imala sam priliku da pročitam između ostalog tehnika Smoći u vama, Luisa Hay, mislim, mnoge su kasnije
pokreti nastali baš možda delići uzimani iz učenja Bruna Groninga, ali da li se svi zasnivaju u suštini na istom, da mi smo sebi najbolji lekari, da mi treba da nađemo u sebi da. Ono što, svako rešenje. To je baš ono suština svega ovog, znači što je prelepo što je Bruno Groning rekao, da do isceljenja, kada znači on ne bude više ovde, znači kada on ode sa ovog sveta, da će svi ljudi moći sami kroz sebe dolaziti do isceljenja sa verom u dobro, sa verom u Boga u stvari. Znači to je to što se zasniva, znači cijela ta koncepcija, i nikada nije bio ni protiv jednog, znači, učenja. I bilo je ovo učenje u stvari za sve ljude, sve veroispovesti, sve narode ovog sveta, znači bez obzira koje nacije, koje pripadnosti, tako da ovo učenje u stvari spaja, kroz ovo učenje se spajaju svi ljudi na ovom svetu. Kako bi se moglo nazvati ovo učenje? Učenje pozitivnog razmišljanja, učenje poštovanja neke božanske snage. Kako biste vi ovako, vi koji ste u ovom samom učenju? Inače, baš uvod, kad se drži, onda sam uvod, ja uglavnom počnem tako da je ovo isceljenje duhovnim putem medicinski dokazivo. Eto, to što je meni posebno bilo prijemčivo, medicina teško dokazuje nešto što nije opipljivo, ali kako je, na koji način je ovo medicinski dokazano? Da li je krajnji rezultat u stvari medicinski dokazan? Vidite ovako, pri ovom učenju ima 6000 lekara, znači koji podržavaju ovom učenju iz celog sveta, koji između ostalog održavaju, znači mi imamo organizovano svugde u svetu, zovu se infomedicinska predavanja, kroz koje sam ja došao u ovo učenje pre 3 godine. Sam čuo, znači, da lekari drže neko učenje i da je ulaz slobodan, i tako sam i došao. I u stvari lekari, njihov zadatak u ovom učenju je da ako neko boluje od nečega 10 godina, 15 godina i on jednostavno, zvanična medicina, današnja medicina mu ne može pomoći, i takva jedna osoba dođe u ovo učenje i recimo kroz nedelju dana, 2 nedelje, godinu dana dođe do isceljenja i dođe do pomoći ili poboljšanja, onda se zatraži od te osobe da on opet ode na kontrolu, znači kod lekara svog, ali znači kod svog lekara kod koji ga je lečio 10 godina, da se to izlečenje ili poboljšanje stvarno ustanovi medicinski, da je to stvarno tako. I tek posle tog se traži, znači tu je onda taj MVF, tako se zove ta stručna grupa, koja je pri ovom udruženju, nezavisno znači od koga prijatelja, znači koja je tu da pomaže, onda oni zatraže od te osobe da donese dokumentaciju, znači od čega je bolovao, šta je sve, znači koristio, sve te papire, da ima da je to stvarno bilo, i sada novi papir da je on došao do isceljenja. I tek jedno takvo svedočenje, znači u stvari jedno takvo isceljenje, možemo da kažemo da je medicinski dokazano, zato što je s medicinske strane provereno. Da, to su ti dokazi koji su krajnji, ali recite mi, koliko često sa medicinske strane čujem ono, ma bila je greška. Pa sad ne znam to kako bi odgovorio, ali sam dosta puta čuo recimo od ljudi kroz ovo učenje za ove 3 godine koji su došli do isceljenja, da jednostavno lekari su ostajali bez komentara, da kad su otišli onda su ih pitali šta vi radite i s čim se vi bavite i šta vi pijete, kaže da se vi sad ovako dobro osjećate i da dobro izgledate. Znači često su lekari znali biti u čudu. Međutim, isto tako i čujem da mnogi lekari danas sve više primenjuju tu pozitivnu stranu i da se i pacijentima, da puno znači kad se ljudima s pozitivne strane govori, da im može biti pomognuto. Da, nekada se govorilo da bilo jako dobro da razmišljamo onako kako razmišljaju bebe, zato što bebama je sve lepo, pa čak kada izvrše i malo i veliku nuždu, njima je sve smešno i jako lepo, i kada bi se mi svemu tome, vremenom nas mnogo toga i život nauči da razmišljamo sasvim drugačije u tom nekom negativnom smislu, nikada gotovo pozitivno, koliko su danas ljudi pozitivni u svom razmišljanju? Da, kada dođu prvi put na jedno, da pogledaju film ili na jedno učenje ili
da li je to sad predavanje u pitanju, koliko su oni skeptični po tom pitanju da će im biti bolje i koliko treba vremena da prođe da razmišlja o pozitivnom smislu? Pa evo, ja mogu da kažem da sam dosta držao tih uvodnih predavanja, čak i informativnih predavanja, znači gde je možda bilo prisutno i 100 ljudi i prisustvovao sam drugim, znači lekari kad su držali i drugim tim predavanjima, znači to je bio skup gde je puno više ljudi. I mogu da vam kažem da se uvijek prijatno iznenadim koliko je ljudima u stvari ovako nešto potrebno i koliko su ljudi otvoreni za ovo. Oni koji dođu. Da. A kako reaguju oni koji vide plakat pa eventualno nazovu da pitaju, informišu se i misle joj, ja ipak nisam za to, ja sam ipak za neku klasičnu medicinu ili već kako ona sada da se zove. Pa, koliko ima takvih ljudi? Vidite, ja mogu da kažem kako ja reagujem na to. Ovo učenje je slobodno za sve ljude i otvoreno. I ono što je Bruno Gröning rekao i što je najbitnije i što je ostavio nama, da je slobodna volja svakog čoveka nešto najsvetije. Znači svako mora da ima slobodnu volju, niko se ne smije nagovarati ni na šta u životu, znači čak ni na ovo učenje, znači on je uvek to strogo vodio, računao o tom. Naše je da mi upoznamo ljude sa ovim učenjem, a svako ima u životu slobodnu volju da bira put sa kojim želi da ide i da bira u stvari za sebe šta je najbolje za njega. Samim tim nešto što piše, kaže uzdaj se i veruj da nešto pomaže i da isceljuje božanska snaga, to je govorio Bruno Gröning, pa pretpostavljam da to samo znači da neki put do nekog samoisceljenja može doći samo ukoliko veruješ u sve ovo. Yes. E sad nešto o samoj tehnici, jer to može da se nazove tehnika ili učenje, na koji način se ona sprovodi? Pa vidite ovako, to bih više ostavio možda za ta uvodna predavanja, tamo je onako baš detaljno. Dobro, ukratko sam mislila da sam vam baš nešto malo da ne... Najbitnije je znači ono što sada ne opisujem toliko tehniku, jer onda bi to već prešlo, ja verujem, termini sve, ali ono što je najbitnije znači u svemu ovom, u primanju te snage, to su te pozitivne misli. Znači tu je bitno da ljudi pre primanja te snage, znači raščiste sebi, da ne misle na loše, da ne imaju strah od bolesti, da se ne bave ni sa čim lošim, da misle na nešto lepo, pusti se... Da li je istina da si već do pola zdrav ako se dođeš sa nekom dijagnozom i da si već do pola zdrav ako ne misliš da si bolestan? Kako? Da si već do pola zdrav dođeš sa dijagnozom ako ne misliš da si bolestan. Ne misliš o tome, o bolesti. Da. Da li je već to put ka nekom ozdravljenju? Da, mislim, to je suština da je vera, znači vera u svoje ozdravljenje i da to stvarno može i da to stvarno pomaže. Znate kako kažu, mi koristimo svi danas mobilne telefone i to zračenje postoji, ali niko ne vidi taj zrak i niko se ne pita, to je sasvim normalno. Isto tako ta iseljujuća snaga postoji, ali treba verovati. Da, da. Dobro, mi još uvek nismo dokazali da mobilni telefoni zrače, je li tako? Ne, nisam mislio na to zračenje, nego da postoji, znači, snaga, energija. Da bi uopšte mogli da komunicirati. Jeste, postoji energija koja se prenosi, a mi je ne vidimo. Film Fenomen Bruno Gröning već se prikazuje nekoliko godina unazad. Kakav je odjek onih koji su ga pogledali i šta oni mogu u tom filmu da vide dokumentarno? To je Boga mi film koji je... dugačak, mislim, dugo traje. Da, ovaj film je koji se prikazuje, već 10 godina je u bioskopima, tako reći, i ovo je 10. godina, kako reći, jubilarni, i traje dosta dugačko, ceo program je oko 7 sati, znači 3 puta po 2 sati je film, otprilike, i sa dve veće pauze. I iscijenje koje se dešavaju za vreme filma se su sve dogodili i isto se napiše izveštaj, onda se preda lekarima da se to proveri, da je to nešto stvarno se desilo i dešavaju se takve stvari. Moram da vas pitam, znači sad s pomoć filma se dešavaju iseljenja? Da, i dan danas, znači tokom prikazivanja filma, jer tu se baš puno govori o toj snazi, i u ovom filmu ima 50 vremenskih svedoka i čak dokumentarni snimci iz onog vremena, znači i članci, čak i snimci, znači redovno onako sa kamerom,
i 50 svedoka iz onog vremena koji su bili oko Brune Gröninga i govore o tom u stvari šta se dešavalo oko njega. I već u samom tu filmu se govori o iseljenjima, znači čak i u filmu ima lekarski izveštaj, znači iz onog vremena, kako je pored Brune Gröninga u stvari dolazilo do iseljenja, znači kroz njega. Kako je Bruno Gröning shvatio da posjeduje tu snagu s kojom, u stvari on je govorio da je on samo provodnik snage i on jednostavno tu snagu daje onima kojima je potrebna i koji je žele u krajnjem slučaju. Kako je on to shvatio da to u njemu postoji? Pa vidite ovako, on je još kao dete osjetio je onako posebne neke stvari su se dešavale oko njega. Recimo kada bi on ušao u neku prostoriju gde je bila svađa i nemir ili gde su se ljudi svađali, on kao dete kad bi se tamo pojavilo, te svađe bi jednostavno prestajale. To govore baš ljudi u tom filmu, znači koji su bili tamo prisutni oko njega. Znači svo to dešavanje, njegov život se govori u stvari u filmu. I znao bi boraviti recimo pored životinja koje su bile obolele od nečega, to je tako krenulo, znači on govori da je to tako krenulo i jednostavno ta životinja bi posle možda par minuta ustala zdrava, znači jednostavno ako je šepala ona bi pored Brune Gröninga ustala zdrava. I on je primetio da bolesne životinje u njegovom prisustvu, znači to je bio njegov prvi kontakt, da bolesne životinje u njegovom prisustvu dobio iscelenje. Znači on nikada nije radio ništa, nikada nije lečio, nikada nikom nije prepisivao nikakve dijagnoze, lekove ili što i dan danas se jako poštuje u krugu prijatelja da se nikog ne odgovara od lekara ili od odustajanja od lekova, nego ako i neko danas dobije iscelenje ili dođe do iscelenja, onda se obavezno savjetuje da ne na svoju ruku odustajati od dijagnoze, nego otići odmah kod svog lekara. Znači da lekar to znači, utvrdi i tek onda prestati. A čime se on, pored isceljivanja ovim duhovnim putem, čime se on u stvari bavio? Šta je bila njegova struka? Njegova struka je bio, znači on je bio stolar. On se s tim bavio, to je njegov otac isto tako i u šumi isto, znači isto su radili i on još kao dete uz njega učio taj zanat i s tim se bavio. Ali je jako puno, inače, struka promijenio u životu. On je rekao da je to zato uradio da bi se približio što većem broju ljudi i gde god je video da može da pomogne ili negde neka situacija, on je jako puno odlazio u te razne organizacije i pomagao ljudima. Koliko krug prijatelja Brune Gröninga postoji u našem gradu konkretno i koliko ljudi je već odgledalo ovaj film? Pa evo mi smo imali pre dve godine, 2011. godine u novembru meseci smo imali prvu projekciju, onda je bilo na prvoj projekciji na Radničkom univerzitetu je bilo prikazan film, bilo je preko 100 ljudi, druga projekcija i treća su bile možda tu negde oko 70-ak ljudi, znači da kažemo eto možda tu negde oko 240 ljudi u našem gradu, znači da je pogledala ovaj film. A učenje postoji 3 godine u ovom gradu, u Srbiji postoji 10 godina, ovo je zvanično udruženje, registrovano je od strane državnih organa, udruženje se zove Udruženje građana i mi smo neprofitna organizacija. I moram još da kažem, ono što je mene jako privuklo u ovo učenje i što je meni bilo nezamislivo kada sam ja to čuo na info predavanju, znači na kraju, pred kraj predavanja su rekli pod broj 1 da sve sada što smo mi to čuli tamo na tom predavanju od lekara i od tih ljudi koji su dobili izlečenje, da ništa ne verujemo u tom, nego da se uverimo sami. Jeste se vi uverili u to? Jesam. Da, ne bi bio tu da nisam. Znači konkretno u neki zdravstveni... Jeste. Ću možda kasnije, možda oko tog, ako bude bilo vremena, pa kratko reći. I želim još da kažem, znači druga stvar je bila da svi ljudi u ovoj organizaciji rade besplatno. Znači, ceo ovaj film koji je snimljen, režija, ljudi koji su učestvovali, snimatelji, kamermani, muzika, znači, cijela ova produkcija je napravljena iz dobrotvornog rada. Znači svako je ovde radio, znači ovde u krugu prijatelja se ništa ne plaća. Sav poučni materijal, knjige, CD i muzika, to se sve deli besplatno. Ne postoji nikakva članarina, ne postoje nikakve pravne znači, forme. Svakom je ulaz uvek otvoren i svako može da dođe i da ode odavde kad hoće.
A to, kažem, to je na mene ostavilo, znači govorili su da svaki čovek kroz primanje, znači ove pozitivne snage, može da dođe do svog iscelenja, da je sve ovo besplatno i da svi ljudi rade tu besplatno, znači ništa se ne plaća. I onda je meni to bilo veoma interesantno, tu je došao lekar koji je iz Slovenije, koji je držao predavanje, ljudi iz Beograda, iz Novog Sada, znači sa svih strana iz cele zemlje i oni su došli o svom trošku. I onda kad sam se ja stvarno uverio da je to istinski tako, onda sam ispoznao i primio veru da ovo je stvarno onako kako se govori, u stvari kako su meni sve to prezentovali. Kako je interesovanje sad za ovu prvu projekciju 13. oktobra? To ćemo da vidimo u nedelju. Rezervacije se još mogu, još se još može da, rezervisati, znači mesta će biti sigurno. Naravno, naravno, ima oko 70-ak, možda preko 70-ak ovaj, nešto mesta. Projekcija će biti u mesnoj zajednici Novi Grad. Početak je u 13 časova, znači traje prvi deo negde oko 2 sata, pauze će biti po 15 minuta, drugi deo je nešto malo kraći i treći deo, znači ukupno oko 6 sati je, sa pauzama je ukupno cijela projekcija oko 6 sati. Htela sam da vas pitam, da li na ovaj dokumentarni film mogu da pogledaju i ljudi koji nemaju nikakvih zdravstvenih problema trenutno? Naravno, naravno, znači ulaz je uvek za ovo učenje. A efekat će biti kakav? Vidite ovako, ja prvenstveno u ovo učenje sam došao zbog svoje supruge, a isto tako i zbog svog oca, o kojem bi evo sad možda došao i rekao. Nisam uopšte ni razmišljao o sebi da meni to bilo kako može pomoći, ali ja sam sebe smatrao potpuno zdravom osobom i da nemam nikakvih fizičkih problema. Otac je moj, njega sam tek zvao ovo učenje tek kad sam se ja sam uverio. Znači kad sam stvarno se uverio, onda sam njega pozvao da dođe i on. Iz početka je bilo onako malo, nije hteo sve, ali onda onako kad sam malo našire pričao, onda je ipak došao. On je pre par godina, znači pre dobrih 4-5 godina, imao tešku operaciju aorte, znači to je bajpas u stomaku je imao, operacija je sigurno jedno 3 sata trajala. Imao je zakrčenje vena, jako teško, otežano hodanje, znači mogao je možda hodati 5 minuta, pa pauza, pa 5 minuta, pa pauza. Išlo je kod njega onako sve teže i teže. I kad je došlo ovo učenje, on je kroz vrlo, vrlo kratko vrijeme, znači počeo, sad mogu da kažem, i da igra, i da skače, i da radi normalno, i da bukvalno ljudi, svako oko njega pita šta radi, isto tako, i svi govore za njega da se podmladio 10 godina. On je sad i u Nemačkoj, putuje, vozi danonoćno, 10 sati bez problema, znači čovjek se potpuno preporodio. Medicinski on ne bi mogao to, ni nakon nekog oporavka duže. Da, kod njega je sve zdravlje, znači bez obzira na taj bajpas, to je zdravlje išlo sve dole, znači što svi mi kao porodica možemo kod njega potvrditi, tako da eto, ovo učenje je došlo baš u pravo vrijeme za njega i to je njega kao osobu potpuno preokrenulo. Što se tiče mene, evo ovako isto da kažem, ja sam potpuno promijenio znači pogled na neke stvari. Jer kroz ovo učenje sam shvatio da u stvari ono što je Bruno Gröning i što i mi zagovaramo u ovom učenju, da su svi ljudi jednaki. I znači to je ono, zato je on napravio znači jedno učenje koje će da bude za sve ljude ovog sveta. Znači ne postoje nikakvi uslovi, nikakve dogme, nikakve, znači ovo učenje za sve ljude ovog sveta i zagovaramo u stvari taj mir u svetu i da smo svi ravnopravni i da smo svi jednaki. Znači sve veroispovesti, nacionalnosti i ostalo. Vredno je napomenuti što se tiče mira u svetu da ste dobili, da je da li Bruno Gröning dobio nagradu ili... A to je krug prijatelja, znači ovo udruženje naše koje je znači sad bukvalno u celom svetu, učenje postoji u preko 70 zemalja ovog sveta, ljudi kao što sam rekao svi rade dobrotvorno, znači iz svog džepa finansiraju širenje ovog učenja, u Africi jako puno iscelenja ima i u Afriku se jako puno ide, znači to ljudi sve iz svog džepa finansiraju, odlaze tamo da bi ljudima govorili o ovoj pozitivnoj snazi i isto tako puno izveštaja ima već medicinski dokazan gde u Africi znate kakva je situacija, da ljudi tamo nemaju toliko sredstava i medicinskih svega i tamo jednostavno ljudi široko obe ručke prihvate ovo učenje i jako puno isceljenja i pomoći ima. Baš zbog takvih stvari, znači jedna organizacija koja je pri Ujedinjenim nacijama
je čula za rad, znači prijatelja, kruga prijatelja Brune Greninga, ovog udruženja, znači šta je to i sa čim se mi bavimo, moram da napomenem, to je Palica mira, tako se zove, znači prevedeno, to je dodela nagrada za zastupnike svetskog mira u svetu, a između ostalog tu nagradu je dobio i Dalaj Lama, majka Tereza i mislim da je sveti papa od drugi, ako se dobro sećam, znači oni su inače dobitnici Nobelove nagrade i dobitnici isto ovog priznanja Palice mira. Pred samo prikazivanje dokumentarnog filma, dakle to je već u nedelju, svakako predavanje, da li će se održati neko uvodno predavanje ili rekli ste info čas na kojem ste i vi prvi put se susreli sa učenjem, to jest fenomenom Bruno Gröning, da li se ona održavaju inače u našem gradu ili je to jednom godišnje? Da, naravno, održavaju se, mogu da kažem, znači svaki vikend, nekad su subotom, nekad su nedeljom. Verujem da na infokanalu ide čak internet adresa i neki kontakt telefon, tako da se ljudi mogu interesovati. Čak ima i adresa www.bruno-groening.org i onda bukvalno preko te čak internet adrese tamo mogu, ko je zainteresovan za ovo učenje, dovoljno dostavi svoje podatke, kontakt, telefon i u bilo kojem gradu u ovom svetu on može da pristupi ovom učenju. Znači svaki vikend se održavaju uvodna predavanja. Nemamo još puno vremena, ali ja imam toliko pitanja za vas. Ono što sam htela da vas pitam jeste da li i koliko je teško učenje, pogotovo kad čovjek dođe sa nekim zdravstvenim problemom, koliko je teško samo učenje i prelazak iz nekog totalnog negativnog stanja u krajnje pozitivno i gde je krajnji ishod iscelenja? Pa vidite, lepota u svemu ovom i ovom učenju, što je ovo učenje toliko jednostavno i toliko približeno ljudima da ljudi nemaju problem s tim da to prihvate. Znači, dovoljno je samo ta vera i to ono sve što čuju i recimo o Bruninom životu i sve to kad se čuje, onda jednostavno ljudi prime tu veru da ta iseljujuća snaga zaista postoji i da je Bog, ono što je Bruno Gröning rekao, Bog je najveći lekar i neisceljivo ne postoji i ljudi kroz to primanje te snage, oni stvarno prime tu veru i nemaju, uglavnom nema niko problema sa tim. Dakle, za nikog to nije nešto što je nesavladivo. Da, da, zato što je potpuno jednostavno, Bruno Gröning je to toliko uprostio, znači sve se zasniva samo raščistiti svoje misli, znači ne baviti se lošim, gledati sve pozitivno u životu, svaku situaciju inače koja nam nadolazi u životu, gledati je sa pozitivne strane i onda ta snaga ide sama. Mi ćemo svakako, to jest ja obećam da ću 13. da budem na ovoj projekciji i da ćemo se videti, a nakon toga i eto moja iskustva, ne znam baš da li će biti nekih zdravstvenih rešenja, ali svakako iskustva sa projekcije ovog dokumentarnog filma koji samom biografijom gospodina Bruna Gröninga izuzetno će se mnogi zainteresovati za njega. Ja ipak mislim da je još uvek nedovoljna rasprostranjena ne samo ideja, nego generalno učenje ovog velikog čoveka, no bit će prilike da svakako razgovaramo o tome. Izvolite. Samo da dodam kratko da sam ja ovo gledao prvi put pre 2 godine i kad sam čuo da ovo traje 6 sati, ono gdje ću ja ovo da pogledam. Ali jednostavno tako je urađeno dokumentum film, da tako lijepo sve ide i jednostavno izgubi se vreme i čovjek se lijepo osjeća i jednostavno... Ne želite da odete za... Da. I tek kad sam završio, prošle nekoliko nedelja, onda sam primijetio da se nešto desilo u meni. Tako da ja preporučujem da svako pogleda ko ima neki bolest ili ništa nema, nego jednostavno da pogleda jer jako je dobra stvar. Svakako, ja se iskreno nadam da je što veći broj naših gledalaca pogledao i ovaj razgovor sa vama, a mi sada nastavljamo sa muzikom. Hvala vam što ste bili moji gosti. Hvala.